Ćao društvo i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. Moje ime je Katarina, za sve nove pratioce, odnosno one koji su se možda nedavno uključili na moj kanal. A tema današnjeg videa je tema koju nikako da snimam kad sam počela da snimam za YouTube, a to je, neću da kažem favoriti, neće se tako ni zvati video, već smislit ću nešto, pobednici ili miljenici u mojoj rutini protekla 3 meseca, dakle proizvode koje sam najviše voljela da koristim, za koje sam se najviše hvatala. Naravno nisam mogla da sad ovde skupim sve moguće proizvode kada je šminka i kozmetika u pitanju, da ne bi video trajao dugo, ali svakako bit će i drugi deo ovog videa. Tako da ukoliko vas zanima koji su to proizvodi, vi lepo skuvajte kafu kao što sam ja skuvala, sednite, opustite se, uživajte i ostanite sa mnom do kraja videa. Krećemo! Maja. Ovo je žena koju ja toliko cenim i poštujem, koja radi kod nas, pa jedino mogu za nju da tvrdim da je stvarno 100% prirodna kozmetika. Maja Botanical Cosmetics. Ja imam svašta od nje i ja koristim njene proizvode pa sigurno 2-3 godine, naravno ne u kontinuitetu, koristim neko vreme, pa promenim jer prosto treba promeniti i valja promeniti rutinu svega, generalno ne koristiti stalno jedne te iste proizvode jer se nekako i koža i kosa i telo zasiti. Ali ovaj proizvod je konkretno toner za kožu, za lice, koji ide na prskalicu i ima lavandu u sebi. Ovo je pravi miris lavande. Vi ne možete da verujete kako to miriše, kako to svežava kožu lica. Ja sam nedavno poručila zato što volim da njene proizvode najviše koristim sad kada dođe malo toplije vreme, na proleće, na leto, i ima i sa ružom tonik i ja to sve držim u frižideru i fantastično je kada dođete s polja, kad vam je vruće, da se osvežite i uopšte nikakvih iritacija, sve je prirodno, ali tako je prirodno da jednostavno odgovara koži. Zatim sledeći proizvod jeste puder mog života, to je Clinique Anti-Blemish Solutions, trenutno je 0,2 Fresh Ivory. Ovo je proizvod koji ja jednostavno, kada bih morala da izaberem od svih proizvoda koje koristim, da me neko pita da izaberem samo jedan, to bi bio ovaj puder i tu nema dalje. Kad sam kod Clinique-a, pošto ja Clinique brand inače jako volim, jedina okoločna krema koja meni radi posao, u pravom smislu te reči, jeste njihova krema All About Eyes, jer ovo nije samo za nešto protiv bora, da ona i smanjuje nadatost podočnjaka, onda uopšte umanjuje podočnjake, malo ih izbeljuje, ali toliko je fina, toliko je lagana i skoro je kao njihova hidrantna krema koju ja inače obožavam. Ja ovo sve držim u frižideru. Ovako izgleda, jako je malo pakovanje, tako da ako razmišljate da uložite u neku kremu, verujte mi da uložite ovo, jer ja sam toliko okoločnih krema probala od različitih brendova i ništa, to je samo čista hidratacija, ali zato Clinique stvarno radi, a Clinique je i poznat po svojoj kozmetici. Zatim, sledeći proizvod, odnosno 2 šampona koje su mi se definitivno izdvojila poslednja 3 meseca kao favoriti. O jednom sam već pričala, to je L'Oreal iz serije Expert Vitamino Color linija, ja sam ga i potrošila, a druga je isto serije Expert, samo je ovo Enforcer, znači za jačanje kose, ima B6 i biotin u sebi. Ovako izgleda, sada njega trošim, pošto sam ovaj prvi potrošila, fantastični su proizvodi, stvarno. Znači, bez daljnjeg, samo treba probati i iskoristite akciju kada je u Liliju, jer se vrlo isplati, a prilično dugo traju. Sledeći proizvod je proizvod koji ja mogu da koristim apsolutno svaki dan, bez razmišljanja da li će mi se kosa zamasiti, bez obzira da li mi je ravna, kovrđava, kako god, šta god da joj radim. Jeste od Garniera Fructis, ima i onaj SOS all in one, ali ne. Ovaj sa aloeom, leave-in cream.
je mnogo bolji proizvod, barem za moju kosu. Ovo je stvarno toliko povoljno, toliko se isplati. Ja preporučujem ovo za sve tipove kose. Stvarno nahrani kosu. Meni se tako fino, recimo sada ako mi malo ravnija kosa, ja sad kada bi nanela na cijelu kosu ovaj proizvod, tako bi mi se nekako lepo nahranila kosa i odmah bi mi krenule polako blago lokne. Dakle, nije da kovrđa, nego prosto sad sam trenutno isfenirana, pa bi mi se vratilo moje prvobitno stanje. Ali ovo je definitivno nešto što ja koristim i pre feniranja i kada se ne feniram i kada me mrzi recimo da operem kosu, a vidim da mi sam sva nešto raščupana ili nešto tako, ja samo ovo nekoliko pumpica na ruke kroz kosu i mogu da krenem dalje u novi dan. Maskara koja mi se izdvojila, nisam znala da ću ovo reći, zato što ja silikonske četkice ranije nikada nisam koristila. Jeste Maybelline ova Sensational maskara, svi znate već naravno koja je u pitanju. Ja inače imam vrlo kratke trepavice koje idu nekako ravno i najčešće sam koristila Golden Rose maskare tokom svog života i one su mi neprevaziđene i dalje, ali evo ova se izdvojila poslednja, ne znam nekoliko više, skoro ni nema i verovatno ću je kupiti zato što ne zamrsi trepavice, lepo ih raščešlja, da malo na volumenu, naravno ako hoćete više puta da prođete možete, ali eto nisam verovala da ću reći za silikonsku četkicu da je dobra, ne grebe me, fantastična stvar. Sledeći proizvod jeste, ovo ćete se verovatno iznenaditi, možda i začuditi, jeste hidrolat krastavca. Ne znam da li znate šta su hidrolati, možemo o tome u nekom od narednih videa. Čist hidrolat krastavca. Dakle, ovako izgleda, isto je na pumpicu i na prskanje, što je fantastično i ja ovo držim u frižideru takođe. Da pročitamo šta kaže. Osvežava, hidrira i blagotvorno deluje na kožu lica i dekoltea. Naročito se preporučuje za negu kože oko očiju. Znate, stavljamo krastavce ispod očiju ranije, ja sam to radila. Pogodan je za sve tipove kože, može se kombinovati sa drugim hidrolatima, ne sadrži konzervans. Dobro, ovde sada piše način na koji se dobija i da se čuva na suvom i hladnom mestu. Samo vodite računa generalno za proizvode, često je naznačeno, ja sam sad počela primećujem na većini proizvoda da se čuva na suvom i tamnom mestu i preporučila bi vam da čak i neke kreme i slične stvari da negde odvojite jedno mesto u frižideru, neku fioku gde biste to držali, verujte mi, mnogo lepše lice reaguje kada se drži u frižideru, a na nekim proizvodima, kao što sam već ispomenula, je i naznačeno. Ovaj hidrolat krastavca, ili generalno ako niste probali hidrolate, moja topla preporuka, fantastična jedna stvar. Mislim, ja sam ovo skoro potrošila, ali ne koristim svakodnevno zato što kombinujem sa Majem. Zatim, što se tiče mleka za telo, ja moram da priznam da me Nivea sa ovom Naturally Good linijom 98% sastojaka prirodnog porekla 350 ml ima oduševila. Tako osvežavajuće miriše. Ja ne volim previše cvetne mirise, jako volim generalno sve mirise, ali ovo je tako nekako osvežavajuće kao da ste na moru. Ja sam ovo toko zime koristila i još jedna od Nivea koja mi se izdvojila, odnosno izdvojio kao ide losion, jeste ovaj sa ružom i sa arganovim uljem. Malo je za nijansu masnije, ovo je vrlo lagana ova Naturally Good, a iz ove neke plavo-roze linije, šta znam, jeste manje pakovanje, ali je fantastično, prelep, samo da vidim, ja moram, izvinite. Ma ne, prelep miris, osvežavajući jedan i drugi, a jako vam lepo nahrane kožu, ne zamastite se uopšte, sjajna stvar. Izvinite, meni je haos na stolu. Ja sad ne znam, da, htela sam od Maja da vam kažem još nešto.
Ona ima u svojoj liniji i skrabove, i butere za telo, i prirodne dezodoransne kreme, i serume za lice i kreme za lice, ali ovaj skrab za telo, da više ne spominjem sjajne skrabove, ljudi, vi ne možete da verujete koliko je ovo kada uzmete u ruku nekako grubo, ali kada krenete da se pilingujete, vama istog trenutka omekša koža, a sve vam miriše na prirodu. Ja mislim da ovo treba da probate. Pride traje, pride je povoljno i mislim da treba više da se čuje stvarno za nju, jer je žena fantastična šta je napravila. Naravno, Vuki sad tamo laje, to me ne čudi. A da, inače, stvar koju sam prvo htela da vam pokažem, a izgleda da će biti poslednja za ovaj video, i to sam se sad baš iznervirala, ali oprostite mi, ovo je možda od svih stvari proizvod, šta znam, četka, koju sam se najviše oduševila, jer nisam mogla da verujem da postoji ovako nešto da se kupi. Ovo je četka, ne znam da li ste ovo viđali, meni je ovo izašlo jednom prilikom na telefonu kao neki oglas, i to su oni razni šopovi koji ne postoje kao online, ne možete da pronađete u slobodnoj prodaji. Izađem tako reklame, meni je tako konstantno izlazilo, ja uđem jednom prilikom da vidim i kaže u opisu četka koja istovremeno, dakle, duva vazduh, sad ovde nemam priključak blizu da vam pokažem, dakle, vi ovde uključite u struju, imate na low, medium i high, uključite na high, ono duva kao fen, a četka je. I vi se samo fenirate. Vi ne možete da verujete za koliko se ja isfeniram. Znači, ovo mi je bilo zimus, pride košta nekih 2000 dinara. Ljudi, ovo morate da imate. Dakle, vidite kako ovo izgleda. Vam pokažem. Mogu da verujem da nisam pokazala ovu stvar prvo. To vam je to što se tiče nekih, ajde da kažem, pobednika u poslednja 3 meseca. Ima tu još stvari svakako. Ja ću vam snimiti za neki drugi video još neke proizvode koje mnogo volim da koristim. I to bi bilo to. Vi mi pišite dole ukoliko ste čuli za neke od proizvoda, ne mislim za Nivea ili L'Oreal, nego ove druge neke koje sam spomenula. Da li ste čuli, da li ste koristili i da li ste koristili bilo šta od ovoga što sam spomenula i kakvi su vaši utisci. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!